to vreme je za ovih, koliko je već ovoga, sedmi mesec. Ajmo malo o nekim rezultatima. Ovaj prelaz je poznat. Stalno nam šaljete informacije o brojnim vašim radnim uspesima, da tako kažem. Ja bih pomenuo samo mesec jun, 10 zaplane deviza od vrednosti 280.000 eura. Od nekih drugih, ranije bilo droge, sad manje, više. Kakve su tendencije, to me interesuje? Od momenta kad spadne broj putnika i vozila, odmah spadnu i rezultati. Smanjen broj vozila, smanjen broj putnika, ali imamo manje količine marihuane u Nutelli, u kremi, na specifičnim mestima se kriju narkotici, kao što se i devize, to jest euri, švajcarski franci, funte kriju u jastucima, u čarapama, u donjem vešu, na telu, tako da carinski posao uvek je pun dinamike i pun iznenađenja. Kako je otvoren? Dakle, vi ste imali januar i februar, kad ste bili aktivni, pa onda mart, april, maj, to je bila neka pauza. April, mesec, nismo imali nikakvu aktivnost, bukvalno ništa, jer i broj putnika je bio izuzetno smanjen. A januara meseca, da podsjetim javno, smo imali 30 kg heroina. Da. Januar, februar, ovako i po broju putnika i po tim rezultatima, kako ih svrstavate u odnosu na ranije? Pa kako je krenula godina, dobro zaplenom heroina i plus još nekoliko jakih prekriša. Očekivali smo strašan bum, ali onda je sve to sa epidemijom, sa koronom stalo. Tako da se sad ponovo vraćamo. Mi smo nakon otvaranja granica odmah drugi dan zaplenili devize, zaplenili novac. Tako da smo, što kažu, brzo se vratili u radnu temperaturu. Gde su u tim vašim rezultatima naši državljani, a gde su ovih strani? Pa najviše što se tiče novaca, zaplene novca, najviše su tu turski državljani koji iz nekog razloga ne prijavljuju novac na granici. Obično je to novac stečen nekim ilegalnim kriminalnim dejstvima, pa ne žele da ga prikažu. Ili pojedine porodice koje se plaše da, eto, ipak je to veliki novac u pitanju, da prijave iz nekog straha kad prolazi kroz Srbiju. Šta naši? Naši ljudi najviše vole da krijumčare parfeme, da kriju parfeme, garderobu, tu i tamo neke manje količine narkotika. Naši ljudi se obično bave tim nekim ilegalnom trgovinom i pokušajem da ne plate carinu i porez. Vi ste relativno mlad čovek, ali radite dugo, ili mlad čovek. Ranije i sada, kada su naši državljani, jer manje ima tih pokušaja prenosa droge i svega ostalog, zlata, oružja, mislim manje. Na naše, da li stagnacije tu? Definitivno ima manje, ali oni koji su odabrali, ranije su se ljudi bavili švercom iz egzistencijalnih razloga, to je da prežive zbog sankcije, zbog svega, ljudi koji nikad nisu mislili da će peći granicu, baš tako su išli zbog golog preživljavanja. Sad, ljudi koji se bave krijumčarenjem narkotika, to su profesionalci, da tako nazovemo u svom poslu, i koji su odabrali taj put sa mogućnošću da završu zatvoru i da budu krivično kažnjeni. Tako da s te strane se malo pročistila ta scena, zna se sad. Vi sigurno imate međusobno informacije o tome kako je situacija na graničnim prelazima. Gde je Gradina sada po rezultatima ranije, kada su bila neka druga vremena, mnogo gora za šverc, bili ste u samom vrhu i bili ste strah i trepet. Gde ste sada? Ko je, sad je manje graničnih prelaza, Jugoslavija bila velika. Da. Gde ste sad u odnosu na Horgo, Batrovce? I dalje smo u vrhu, jedino nas Batrovci trenutno, zbog priliva putnika iz zapadne Evrope, Batrovci ima bolje rezultate. Da, oni vas preteknu pa tamo nađu bolje. Da, oni su ponom, ko pre devojci, njemu devojka, Batrovci trenutno ima bolje rezultate od nas, a mi smo zajednički radom trenutno carine policija, zaključno sa 36. na pola miliona eura za plenje. Malo više od pola miliona. Pola miliona evra? Za plenjenih. Novac? Da, novac. Za drogo ste rekli. Recite mi sad, kako je ukinuto vanredno stanje? Kako je situacija što se tiče tih aktivnosti pre svega i naravno kako je situacija što je protoka vozila? Nastavljamo redovan rad, trenutno nemate nikakvu zadržavanje na granici, na Gradini, na izlazu. Nastavljamo redovan rad i redovan aktivnosti, nemamo nikakvih problema sa tim.